Sve oko mene je greh, vreme je morat ću poć. Kao Atlantida, tonem u noć. Jer ti znao si ti za mene varati. Hvala ti. Sve oko mene je greh, vreme je morat ću poć. Kao Atlantida, tonem u noć. I ti znao si ti za mene varati, samo ti. Sve oko mene je livada, nema krava, samo jedan golub koji smara. Tamo je planina Tara, koja je samo planinčuga, a idu ljudi na planinu. Kao da je to nešto pametno. Plaćaju ljudi, plaćaju da idu na Taru, e, koje budale. Smešno, brale, smešno. Plaćaju da idu na Taru. I sad, ja treba da idem negde da bi platio. Voli me, brate. Ja hoću, bre, to ti što je. Ko sad ovde, kad bi ja došao ovde, na, u 23. blok, i ja da platim što sam tu. Stvarno, ono... Svi ljudi, mislim, budale, ono... Plaćaju da bi otišli ovaj tu, mislim... Ovo je smešno! Ovo je smešno! Ovo je smešno! Oni plaćaju da budu ovde tu. Kakve bi razlike sada, idem jedan grad ili drugi? Znači, ja treba da platim... Ako sam u Beogradu, treba platim što sam u Beogradu. Znaš, ako odem u neki drugi grad, onda treba da platim isto. Stale. Dobro, dobro. Kako je? Evo, baš razmišljam na tu temu kako je. Nije mi lako, nije mi lako, ali je jako. Život je lep, samo u nekim drugim svetovima. A ovde... Nema šanse.